Janjušević, Zoran Janjušević, kao neko ko je preuzeo ulogu Bebe Popovića, znači mind mastera kabineta za bezbednost Zorana Đinđića, on meni kaže telefon, Milane, stvar je maksimalno ozbiljna, ovdje smo zategli, digli na najviši nivo, tamo drži konce, nemoj slučajno da izlazi iz zgrade, nemoj ovo, nemoj ono sad, mislim. Sve što smo preduzeli. I ključna stvar, nemoj Zoranu ništa govoriti, dosta je više priče sa Zoranom, jer smo mi u nekim razgovorima privatnim, kada je bila Makijena grupa, znači stalno se završavalo na tome, ok, sad kolegiju, mi smo svi na kolegijum razgovaramo, donesemo neke odluke i onda poslije toga, znate ono kako ide kafa, relaksirana atmosfera, priča i onda kao ja, Zoran, znaš, ja bi ovo, ja bi ono i svi kao ja, znaš, ali šefu se neće svidjeti ovo, ali šefu se neće svidjeti ovo. Kao što se to dešava i danas. Kada šef kaže, e, kad su ključni za 20, sklonite mi ovu fasciklu, nemojte mi ovu fasciklu. A onda svi snishodljivi, ja rekao mi šef da sklonim fasciklu. A u stvari, stvari su jako ozbiljne. Zoran Jušević meni kaže, nemoj da mu govoriš za Bagzija. Ništa. I ja tu kažem, vraćam se na svoju odgovornost i krivicu. Ja sam imao vremena tada i razmišljao sam da ga obavestim. Imao sam unutrašnju potrebu. A tu ćemo doći na ono pitanje da li sam bio kvalifikovan da radim taj posao. Jer moja kvalifikacija sad iz ovog ugla 20 godina posle rada u policiji, u tom trenutku ja sam bio najkvalifikovaniji od svih koji su mogli da zamislite. Jer ja znam što sam ja osjećao u stomaku. Ja sam osjetio potrebu da mimo svakog protokola, da mimo Zorana Janjuševića, mimo svog načina, dođem i njemu kažem, ali sam bio ustrojen tako da su meni, kad sam došao u RDB, kad sam se zaposlio, rekli, slušaj, ono što ti kaže šef, to možeš da poštiš. Ma šta se desilo poslije toga, ti će biti odgovoran, možeš da poštiš, ti se kaže. Ja sam poštovao to što on meni rekao. Mene je Zoran Janjušević rekao, ne govori, ja sam prećutao, on je napravio 6 koraka, stao je za govornicu, tu gde su bili novinari. Prvo pitanje je bilo, na vas je pokušan atentat prilikom dolaska. On je ostao zbunjen, zatečen. E sad je interesantno, ko je postavio to pitanje, kada bismo retroaktivno mogli da istražimo, možemo sigurno ako smo zainteresovani, ko je postavio to pitanje, a pitanje je pušteno preko neke novinske agencije, preko Bete ili Fonete ili neke... Znači, ko je postavio to pitanje i još jedno mnogo važnije pitanje od toga, ko je to pitanje odmah 15 minuta poslije toga eksploatisao u medijima, ko je tim pitanjem zasenio pitanje, recimo, otvorenja Hemofarma tamo. To je bilo zanimljivo. Samo, evo, prekidate. Samo pod pitanje, u tom trenutku, šta se dešava sa medijima u Srbiji? Da li mediji u Srbiji izveštavaju o tom incidentu kao o pokušaju atentata? Pa, to je suština. Mediji počinju da spinuju priču o pokušaju atentata i oslanjaju se onda uveče na njegovu izjavu kakvog atentata. To veče čak i pozivaju neke od predstavnika, ne znam, vlasti, ne znam koga, da učestvuju u nekim emisijama kojima oni treba da objasne ponovo, da dignu to na neki nivo, a zapravo da ne urede ništa. To, jel moramo da imamo sliku u Banja Luci, vi koju predstavljate, tako i da imamo paralelnu sliku u Beogradu? Još jednom, must minder je Bebo Popović. On odlučuje iza senke, iako nije u vladi. On spinuje, on odlučuje i Zoranu Janjuševiću šta će da kaže. To sam ih htio da pitam. I kako će u kojoj, na kom nivou je Janjušević tu? Čekajte da pitamo upravo za odnose sa javnosti 2003. godine. Ko je donao odluku da MUP to saopšti? Obzirom da je meni šef, predstavnik... Biroa za nacionalnu bezbednost iz kabineta Zorana rekao da je odluka doneta da se o tome ne govori, da ja njemu ništa ne kažem. Znači, to je doneto na nivou ministra, direktora policije, načelnika resora. Razumete? I sada, ko je taj koji je potpisao to da se ta informacija pusti? Vi mu ne govorite i Zoran onda odgovara... Zatiču ga nespremnog, tačno. Zoran onako kako je umeo da kaže da te novinske, da kažem, poznacima na ovo, patke, da na njih odigra. On je to rekao, pa to je neki... Šta vam vidim? Nismo sad Aleksandar Bjelić i ja, niti obezbeđenje, ju, atentativa. Ne. Smo rekli, desilo se nešto, mene je Bjelić upozorio i rekao, jer je Bjelić video Bagzija da se skriva. On mi je rekao, ej, ovo je pokušao direktno da nas udari. I onda je sve bilo vezom.